Nakon položenog prijemnog ispita na izabranom fakultetu treba pronaći smeštaj primeran studentskom budžetu. Aleksandra i Katarina iz Čačka rešile su to svojim dobrim prosekom i tako obezbedili sebi smeštaj u domu Karaburma. Posebno sam zadovoljna svojom pozicijom kada je reč o studentskom centru Beograd, to jest o domovima. Treća sam na rang listi i izabrala sam dom Karaburmu jer sam i po priči svojih drugarica čula da su zaista dobri uslovi, što je opravdalo moje sumnje kada sam sada istupila sa samu sobu. Izuzetno su dobri uslovi i jednostavno smatram da studenti kojima se ukaže mogućnost da borave u domovima, da tu mogućnost iskoriste, jer danas biti u domu je izuzetno privilegija. Utisci u vezi soba su ok, sobe mi se sviđaju i baš su prilagođene nama. To je za nas prvenstveno važno i zna se zbog čega smo mi ovdje došli da učimo, a mnogo jeftinije nego privatno kad bi stanovali. Smešta i ishrana u domovima poskupili su za 29%. Razlog je, kako kaže direktor Studentskog centra Beograda Milovan Petrović, povećana participacija, pa je cena doručka sada 40 dinara, bila je 31, dok je cena ručka 72 dinara. Smeštaj u domu na Karaburmi mesečno se plaća 1248 dinara. U uslovima ovog studentskog doma vam obezbeđuje ili vas tera da stare navike iskoriste maksimalno da bi se što ranije prilagodili na nove uslove. Mislim da osoblje, rukovodstvo ovog doma, može da vam pomogne i hoće, siguran sam, hoće da vam pomogne da se što pre prilagodite na nove uslove življenja. Za smeštaj u studentskom domu Karaburma prijavilo se 2355 studenata, a zbog ograničenih kapaciteta primljeno ih je 988. Inače, završeni su svi planirani radovi u studentskim domovima u Beogradu, a najviše posla bila je u restoranima, kao i prepravke kupatila. Veći broj soba posle velikog renoviranja sačekao i brucoše u studentskom gradu.